Dobro večer ljudi, ja sam Zdenko, evo dobro došao ponovno u ZTun vlog. Tu se nalazimo na trgu sa jednim vrlo šašljivim friendom koji dela parkour. Ne znam. Laži! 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 A poznam te po tome da volim mačke. Nemoj se prikazati. Evo, prikazat ću vam par. Evo, pokazat ću vam par snimaka kaj ono izvodi parkour, a, ako vam se sviđa. Pokazat ću super. Stare kosti kako se pomakivaju, tak i tak. Upravo to. Sad gledajte ovo što si to. Hajde. Da li ćemo uspjeti salto? Ili ćemo se polomiti nogu? Jedno i drugo. Niti jedno, niti drugo, ali ti se polomiti. E, si dobro. A, da, idemo. Evo, ponovno. Drugi pokušaj, ona daj Bože da izme. Ovo sam bez goba, da. Pa ja ne vidim nikoga tu. No, kak ne, Bog te žest kad tu hoda, Bog. Aj, jebaju ti. Da ba, nije. Wow! Dupe mi je mokro! Ima ti barem kaj. Kaj nije lijepo dupe? Ne, ne, a te kaj... Sajmo kako mi sklizla noga, mokro je skroz, vode kasne, do. Da, vidi se da si za fleka, nemaš praška doma. Ne, imam ja doma praška. A moja moj je omeks šivač. Da mi omekša, jevo te dok hodam. Joj, mokro mi dupe. E, da bar ja znam, ima ti kaj omekšati. Ja, sad moj. Sad ti hodeš tamo u gradu, jevo te. Malo ću kurac. I to je sve za večeras od frenda parkurera koji sad tu tretno kladi guzicu. Da, stavio sam trak na trgu, tamo budu ne vidli moje dupe. Kaj si rekao? Budu vidli moje dupe tam jebote kad budu išli s gradom, budu, ali morate vidjeti na travi. Moje dupe se bu poznalo sigurno. Aha, sigurno veličine guma od tački, to očito. Je, da, Bog te neću, to je premalo za moje dupe. Pa nema mu kaj vidjeti. Da bi ti neko rekao, Bog ti da imam guzicu ko Hulk, jevote. Pazi ti gledam, to mu neko napisao. Neko bi to sigurno što komentirati ili bi komentirao, daj, nema se baviti. Pa daj, samo je bilo podrhtavljeno 0.05 po Richteru. To je malo, je. Kak nije puno... Ej, stari moj, to nije to. Ne znam za to koji, kako ima guzicu Hulk, ali sam jedino znam. To je sve večeras od mene, tako da pozdrav i uživ. Sere! Morat ću ga namlatiti, je Boga. Imaš ti kaj reći za njih? Da, laži, još se idemo sad zajebavati, još malo, idemo malo ljude jebati uz mozak. Ha, ha. Kaj ne jebe, kaj? On stalo jebe nekoga mozak, to mi već navika. Pa da, ti si prvi koji si najebao. Da, jesam, kurac. Viš ti ljudi. Aha, pozdrav. Ti najebao na kurac, a? A to moraš imati. Pozdrav ljudi. A, jučer...